za drugarki, videćemo. Tako je. Evo, svrnut ćemo se Đedoviću pre nego što se ostanemo na prvu temu, Mačo Men u zadruzi, koji je to muškarac bio, kako su naše zadrugarke birale i po kojim kriterijima postavljali pitanja. Ja moram da pozdravim, eto, svakog četvrtka vidimo u smešnim klipovima Jasmin Neo M Radio. Pozdrav za Jasmina, pozdrav za Jasmina, eto, za Holandiju. Uvijek se trudi da izuče neke najbolje klipove. Super, super je on momak, i evo njega iz njegovu verenicu veliki pozdrav. Da pozdravimo naravno Serbia Racing Team za Baneta i njegovu porodicu Jovanović i malog Necu. Eto vidimo kako to bavite sa sportom, kako to jedan profesionalni vozač motora. Prešao to je svog sina, mali Nenad Jovanović, njegov sin, eto da kažemo, je izvrsni vozač kartinga i momak koji eto bavi se sportom, gdje roditelji ulažu u decu u sport, tako i trebaju svi da se ugledaju i da svoje dete usmere na sport, jer sport je, kako kažu, bavite se sportom, droga je smrt, tako je. Mora da kažemo to i da pozdravimo naravno Zlataru Milivojević iz Sombora, koja ima i u tržnom centru galerija, da kažemo, Beogradu na vodi, fenomenalna Zlatara naših prijatelja, Aero Fashion Look patike, kao što vidite s ovim natpisom Radio Amnezija, možete vidjeti da izaberete i častiti nekog vašeg zadrugara. I naravno da pozdravimo Fancy Odela i Kasu Janu sa posteljinama našeg druga Bosketa i Železnika. To su bili sponzori, naravno, bit će još dosta tema, ali evo Đedoviću, da počnemo s tom prvom temom. Pratio si jučer. Ćemo novi zadatak ovaj koji je bio. Pa, eto, to je nešto i najsveđa žurka je bila. Eto, bilo je dosta dešavanja, pričat ćemo o toj žurci. Tako je. Ali evo da vidimo, prvo je... Igrica je bila jako zanimljiva, mnogi stvari su nam jasnije. Eto i nova saznanja imamo za drugarima. Ali dok pričamo o ovome, nastavit ćemo mi dalje priču, nek dođe Jovana Misica, eto i s njom da malo porazgovaramo o mnogim temama, pa ćemo mi svakako o toj igrici pričati. Jovana je u toj igrici kao mačo muškarca ili šta god izabrala Stefana Karića, eto s njom ćemo konkurenciji sa Anđelom i ko je bio treći muškarac? Konkurencije su bili Anđelo... Ajde vidjet ćemo htio. Ajde sad ćemo da pitamo ko je treći, više meni je mozak više stalno. Zato što su se stalno razmenjivali tamo na kao na traci, tako da vidjet ćemo šta je Jovana. Ali vidjet ću, pečatljivo je bilo Anđelo i Stefan, jer u početku je rekao da je Anđelo njen tip muškarca dok Stefan je ušao, da bi možda... Ali kad je u jednom trenutku rekla, pa ovi dvojica su isti, si primetio malo, Stefan je promijenio onako facu, malo mu je bilo nekako... Sad će ona sve to nama lepo da objasni, da nam kaže šta se nova. Evo, čekamo Jovanu Misicu da dođe ovdje, eto, dok ona bude došla, eto, možemo i da prokomentarišemo ostale zadrugarke, koje su možda... Da, Sanja je najbolja, bila sa šestoricom. Sanja je šestoricom. Matora je tu imala dosta opaske i dosta komentara, nešto ćemo kasnije i pozvati i Matoru. Kaže, Matora, nemoj da me zovete, molim vas, čisto da ne bi bilo kao da ona neće da pljuje. Što da ne, pa ono što misli neka kaže. Normalno. Evo nam je Jovana. Dobro večer, Jovana, eto, po prvi put Radio Amneziji si, otvaraš današnju jubilarnu 20. emisiju u ovoj sezoni, jako teče 22. nedelja. Ovo je jubilarna 20. emisija u ovoj sezoni, sigurno preko 100 ih je bilo za ove 4 sezone, kad bi sve to sabrali. Eto, pozvali smo te, taj sinoć zadatak i jučerašnji zadatak. Evo, imamo i pitanje, pa ćemo od pitanja polako početi hodno dok ćemo stići. Jovana, na tvojoj igrici, da li je juče biralo srce ili pitanja koje si postavljala u izboru mačo muškarca? Pa pitanja... A i odatle ćemo da krenemo, pa ćemo ko znam. Pitanja su po meni bila, tako sam bar dobila pozitivne kritike od strane zadrugara, da su bila najozbiljnija od svih devojaka, da nisu imale neku seksualnu konotaciju, nego prosto da smo išli nekim zdravim razumom i logikom šta bi nas stvarno zanimalo u odnosu sa muškarcima, da sam slobodna. Čuje se Bulica, sigurno. Slobodna. Tako da, pa razum, naravno, i prosto načine na koji su odgovarali i govor tela i sve ostalo što ide u sto. Izvinite, pitao sam, ko je treći muškarac bio, mislim? A bio je car, zato što bi on bio jako zanimljiv jer on nam sedne gore na ono i nekako... Da, onda je zanimljiv. Pošto ipak je Maca bio voditelj, a to nekako sve ima smiješnu notu, pa kao hajde malo da ga dignemo jer nije... Jovana, šta se dešava kod tebe? Zbog čega si takva posljednjih dana? Vidimo promjene u tvom raspoloženju, u tvom ponašanju. Šta se u stvari dešava sa tobom? Hajde da mi ne aludiramo ni na šta, da ne bude evo sad navode vodu ovamo, navode vodu onamo, aj ti navedi vodu pravo tamo gdje ti misliš da treba, pa nam reci šta se dešava ovih dana. Evidentne su promjene u tvom ponašanju, u određenim trenucima deluješ onako srećno, u određenim trenucima vrlo setno, tužno, čudno. Aj ti nama reci šta je tu i šta se tu dešava i šta je kod tebe u glavi. Šta je razlog tog tvojeg? S obzirom da ima koncept ove emisije
određen tok, ne bih sad nešto previše da dužim, ali pokušat ću da, eto, ali konkretno nam reci, dobro, svakako te neće neko za neke vrlo bitne stvari skraćivati u svemu tome, ali nećemo svakako da, nećemo svakako pričati dva sata o tome, ali imaš prosto vreme. Demantovala Miću, ovaj koji je rekao da sam, eto, raspoložena, da blistam, da sijam, ja se tako ne osjećam, možda to tako vizualno s polja deluje, ja sam generalno globalno loše. Negde sam i s tobom pre još dva meseca razgovarala, zatim i sa Sandrom Rešić, da cijel onaj period prvog mog učešća u realitiju jeste obeležio nekako neko moje pravdanje, objašnjavanje da nije tako. Ja sam se tu dosta istrošila. Osjećam se jako umorno. Osjećam se kao da prosto da mi fali da dišem. Osjećam se kao da se gušim, osjećam se da je, eto, spominjanje mog dečka koji nije ovde zvučnije i glasnije i redovnije nego nekog ko sedi za stolom. Prosto mislim da mi se sve fokusiralo na to da ja nemam vremena da predstavim sebe ovde u svetlu kakvom zaista jesam i osjećam se kao da nisam na pravi način shvaćena. Sve kreće polako da me guši. Na sve to sada čujem i priče u vezi Stefana, što, eto, hvala Bogu sam sa tobom, Erminom, čak i starom, ja mislim, i Sandrom, naravno, pričala odavno, da prosto kroz to što sam se ja istrošila kroz prva četiri meseca, nekako imam utisak da neću moći da izdržim period koji dolazi, iz razloga što, sad ne znam kako bih upotrebila pravu reč, ali kao da se sada sve aludira na to da se sve promenilo zato što je Stefan došao. Ja sam odlučila da se ne povlačim iz tog odnosa iz razloga što on apsolutno nije ništa kriv. Jer ja sam 28. novembra, kada je Rialdi i Kenanu bila mesečnica i kada im je stigla torta, osetila snažnu emociju gde kao da gubim osjećaj da je to nešto što je napolju tu. I cao taj pritisak koji sam prošla me je naveo na to da prestanem da razmišljam uopšte šta me čeka i kako me čeka. Nova godina me jeste ohrabrila, ali ponovo sam svesna da ono što sam smatrala da je najteži period mog učešća, zapravo to nije da jedan isto težak period dolazi, tako da imam osjećaj da samo ne mogu da dišem i da ja nisam ja i da se ne predstavljam u pravom svetlu i da mi je žao što me generalno i ukućani, evo koliko vidim po pitanjima gledalaca i narod, pogrešno shvata i naravno da ja imam i emocije i ljubav i prosto taj period koji smo proveli zajedno je dug i ozbiljan, ali ja isto tako volim i sebe. Znači li to da, vidim da ti je teško u ovim trenucima mnoge stvari da prevališ preko usta, znači li to da ti više nisi u vezi? Ili da se ne smatraš više zauzetom devojkom? Pa, ja smatram da sam ja ta koja sada krši dogovor koji sam imala sa Lukom, a to je da apsolutno ne radimo to ni javno, ni medijski propraćeno, ni na ovom mestu i ni iz kakvih razloga. Ovo ne aludira na nešto što će se kao desiti ili što se kuva po pričama, nego prosto da ja ne budem osuđena za svaki svoj pogled, uzimanje šerpice, jaja, majoneza. Prosto mi se sudi toliko oštro i toliko sam sama sebi dozvolila da prođem tu Golgotu, da se bojim da ću izgubiti sebe u potpunosti, da neću imati snage da idem dalje, a onda sve gubi smisao zašto sam uopšte ovde. Znači da smatraš se slobodnom devojkom? Pa, slobodno se, ja bih naravno volela da imam, eto, i poziv ili kako god, ali znam da je to nemoguće, pa nije nemoguće. Ti možeš sada kažem da se obratiš i gledocima i velikom šefu, ako želiš nešto popričaš s njim ili to. Boro, nećemo se oduzimati vreme, misli praviti se budale, nećeš dobiti poziv, to je prva stvar, možeš ti da tražiš do sutra, zbog stvari koje smo mi uradili ovde, mi smo kažnjeni takvim stvarima, nenormalno je zabraniti čestitke, a dozvoliti pozive, prosto ko se služi elementarnom logikom, zna da takve stvari nisu izvodljive i moguće, da je izvodljivo i moguće, narod bi dobijao čestitke i sve ostalo, u slučaju da se odobrovolji veliki šef, svakako će je pozvati. Da, generalno ja sam i kroz tuđe veze ovde, koje gledamo, slušamo i komentarišemo, iako sam uzdržana, imala stav o svemu i o svakoj situaciji. I negde sam se i pronalazila u onome što sam ja prošla i zaista sam mnogo prošla i to je sve jako i dugo trajalo. Ali jako je čudno živeti u ovim uslovima, ja nisam verovala kada sam to gledala, ali zaista ovde u nekom trenutku se izgubi pojam šta je to tamo napolju,
i šta se dešava i da li je tako kako je, kako ja negde u dubini osjećam i kako je predstavljeno i kako sam ja zaista živela. S druge strane, ovo ovde je trenutno moj život. Ovo je ono što ja moram da živim i što moram da izdržim. Ja se izvinjam. Se čujemo sve što? Meni je drago da je Ljubljana konačno shvatila neke stvari. Ajde, pustimo, mi će da priča, pa idem. Zbog toga, molim te. Kad sam njoj govorio da jedna veza ne može biti veza cijeli život. Da ne može samo jedne veze ući u brak i sve, ona je konačno shvatila da je to. Ajde, ne presecamo. Znači, upravo to pričam. Dobro, dobro, u pravu si ti, nego neće ništa pomoći. Eto, ja, drago mi je što oni misle da sam ja dobro, a u izolaciju ljudi koji su dolazili su videli da ja, evo, već 48 sati skoro ništa nisam jela i baš ne mogu ni da spavam, iako mi je teško, ali ja ne dišem, ja samo hodam. Eto, kao šta je rešenje za to? Pa neka bude sloboda, da tako ne zovem. Znači, samo da mogu da budem ja. Šta god to meni donelo. Da li, prosto da ne budem tako stegnuta, jer evo, kad god se neko posvađa sa mnom, nebitno da li je olovka za usne u pitanju, pozdravlja se Luka. Mislim, manite se ljudi, ovde sam ja. Znači ti hoćeš i njemu da olakšaš i sebi da ne bude dečko da ima probleme, ja sam i da je medijski da ga zovu. U ovoj trenutku je suština ono, njoj suština ono što, kako se i ona osjeća, verujem da je, pričala je sa mnom, rekla mi da veruje da je i napolju neki pritisak na njemu. Ja sam videla da je smršao katastrofalno po klipu i prosto ne želim da, ako već sam ja odlučila se na ovakav korak, da budemo ovde, da neko ko prosto nije deo toga, nego me samo podržao, prolazi golgotu koju ja svojom dobrovoljnom odlukom i voljom prolazim. Znači ti u ovom trenutku raskidaš vezu sa Lukom. Znam da je teško da prevališ preko usta, ali evo, reci da ili ne. Da. Pa da. Tako da, ja koliko sam tebe razumeo, ja ću ti sada... Ja koliko sam tebe razumeo, ti ovo ne radiš da bi ušla u neku novu vezu u ovom trenutku, odmah sada ili nešto tako, već da bi sebi olakšala, da bi ti bila ti. Svakako vrlo dobro znaš da... Ja nemam snage. Jednostavno, mislim da će to imati...